ustanove kulture već zadnjih par godina direktno ne učestvuje sa svojim programima, odnosno na konkursu za Pirotsko kulturno leto, što ne znači da nemamo i svog učešća u svim tim manifestacijama. Ove godine na konkursu su odobrena 4 projekta gde će Muzej Ponikšavlje biti partner u tim projektima. I svi ti projekti se dogoditi tokom avgusta meseca. Prvi je Mladi na Sedenću, znači to je radionica pletenja. Ta radionica je bila i prošle godine, pokazala se kao veoma dobra, sa velikim brojem posetilaca i ona je tu početkom avgusta. Onda i Sedenća starih ljudi, da kaže, pod nazivom Misirlići u Prvom svetskom ratu i ona se održava 15. avgusta. Biće i po prvi put jedna pozorišna predstava našeg mladog reditelja iz Pirota i to je priča o malom Risti koji će dočekati goste i nadamo se da ćemo sa tom predstavom još neki put, osim ovog Pirotskog kulturnog leta, imati prilike da se upoznamo i da bude aktuelna. I jedna manifestacija će se održati u prostorijama Kalea, gde je naša arheološka postavka, to je Udruženje GEA za Dan mladih 12. augusta. Tako da, evo opet kažem, ne direktno, ali kao partneri na projektima, u 4 projekta ćemo učestvovati. Ono što je se sprema za početak oktobra meseca, to je izložba Starinsko oružje autora Mile Panajotović, našeg kustosa istoričara, i ta izložba će biti, ona je planirana, znači i ranije, ali će sada biti u sastavu programa obeležavanja od 100 godine od završetka Prvog svjetskog rata, tako da to je ono što je, da kažem, najbitnije, tu će osim izložbe biti izdata i knjiga. I čekamo naravno rezultate, imamo 2 projekta u prekograničnoj saradnji, vidjet ćemo na prošlom konkursu, smo bili malo treći ispod crte, vidjet ćemo sad sa partnerima iz Bugarske, očekujemo da prođe makar jedan, ako ne i oba projekta. Jedan se radi sa muzejem Čiprovci, vezano je za Čilin, pošto i mi i oni smo poznati ne samo na Balkanu, nego i svetu pod Čilinima. A drugi projekat je sa Pernikom. Tako da, nadamo se da će bar jedan od ta 2 projekta da prođe i da krenemo u realizaciju.